Molite sja ko Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalo. Mučenikom radovanije, iže propovjed trojica jedino sušnaja. Isa je likudjeva ime vočrevje, i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka. Vostok imja jemu, jego že veličajuše djevu, ublažajem. Hristos posredi nas, jeste i bit će. Hristos među nama, jeste i bit će. Hristos posredi nas, jeste i bit će. Hristos među nama, jeste i bit će. Dakle, treba, dobro, Hristos poučava po plodovima da poznajemo. Dakle, plodovi su očigledni. Hvala Bogu da ih ima. Ja se iskreno nadam da to nije nikakav marketinški potez i verujem duboko, poznajući ljude koje su se založili i crkva da se obnovi i da se unapredi što šta u gradu i ne samo naša crkva, nego i Senđanska i tako dalje. Da se trudimo, bez obzira ko smo, šta smo, kome pripadamo, kome ne pripadamo, i partijski, i politički, i nacionalni i tako dalje, treba da budemo ljudi. Koliko smo ljudi, toliko vredimo. Koliko zaista upremo, koliko doprinesemo, koliko svakog prema onome što mu je Bog dao da njime raspolaže, treba da raspolaže tako da bude blagosloveno. Ako je upotrebljeno kako valja, bit će na opštu korist, ako je zloupotrebljeno, bit će na svačiju štetu, pa i na našu sopstvenu. Nek je Bogom blagosloveno još jedan put, da proslavite i ovaj i svaki sledeći praznik, onako kako je Bogom dolično, Bogom blagosloveno. Evo sad, Ilija neka koju kaže, pa... Kao povodom godišnje slave, želim pre svega da se zahvalim ocu Draganu u ime gradskog odbora Srpske napredne stranke. Čestitam svim članovima i svim pravoslavnim vernicima koji slave danas slavu. Svim gostima također želim da se zahvalim što ste se odazvali u ovolikom broju. Nadamo se da ćemo pamtiti ovu slavu po dobru i da će nas sve zajedno dobro i u buduće pratiti i da ćemo dugo svi zajedno da slavimo ovu slavu. Hvala vam što ste došli, izvolite, poslužite se i sve zašte skromnosti.